da, Danija, ti si se muvala s njim. Da, sigurno da mi pita ovaj za... A da je ostalo, bi se smuvala s njim? Ne bi. Iskreno. Nemoj znači, važila se. Kažeš da ćeš ti da budeš vođa. Ne, neću biti. Ja vođu znam ko će biti. Ko? A ne može da znaš. Ne može da znaš. Da, da. Mislim, baš sam tako čula. A nema ko, ili Sauer ili Bakš. Bravo. Ma ko je bitno, ko će vođu? Ma, svoga pored kurac. Ne, rekli su kao svako, ja, rekao ne, imaju ima on pričaju od mene. A daj, gdje sam ga vozila? Ne. Ne govi u Lijani, ti ne možeš... Ne, ne mogu da kažem. Ajde. Matora, ovdje u realitiju, ne razumim zašto, naprimjer, kad ti neko pruža neki bit pažnje i to, i to mora odmah da se rešava. Ne, ja te razumem. Može li malo da se ostavi vremena? Ne znam sad zbog vremena, samo sad čekaj, samo sad sekund. I sad zbog vremena može neko da ti se zgadi, a može neko da te oduševi. Što ja ne bi sebi ostavila prostor, jer moram li ja nešto? Ne, ja se slažem sa tobom, eto. Ali Daniel se nadao. Okej. Okay. Neka je. Ja ti davala samo nadu. Okej, okay, ja sam ustala, onda na garnituri može da potvrdi i Anđela i Marina kad sam rekla ja nemam nikakve emocije prema tebi i čak mi se i ne sviđaš. Ali ako ti hoćeš, znaš, povodom ovoga svega što meni on pre imao... Meni je Marko rekao da se izujem čim smo došli ovdje, ja se izujem. Ako onda ne skrnem u patika, znaš, pošto smo mokri, onda sam vidio, već donosimo blato. Gdje se izujem? Ma baš mi je... Znaš ti šta će ovdje biti za devetko večer? Ja nisam ništa ponijela. Ove. I naravno, ako ti je... znaš ono kad te napolju te muva, frajer, muva, pa ti ono... Pa to oni dalje muva, pa nikad se ne zna, jebi ga. Razumeš? A možeš ono, i odmah prekineš svaki kontakt, može i to da se desi, a možete i da se smuvate. Ja nisam rekla, ali sam njemu na početku rekla da ne očekuje od mene znači, neku brzinu. Znači ti si taj tip one ribe koja će, brate, sve da prihvata pažnju, muvanje, sve i onda ako ti se nešto ne smije, ti će da kaže jaj, pali, bolj me kurac. Jovana, zašto pa, vičeš toliko? Ha? Ne viče, pričamo, ovako mi pričamo sa Zlatibora, mislim ja sam sa Zlatibora, a ne sam... Izgledate mi kao iz neke MTV emisije. Oh, thank you. Hvala. Ne, nisam taj tip. Ja sam, mogu da budem, ako mi se sviđa frajer, mogu da budem na koje. A možda da budeš, ti se ne sviđa, ti dobro. Jovana je dobar frajer, slađo, jel da? Šta? S obzirom da je Jovana non-bionari, ono... Ne, ma to je super cool lik. Jel ti je bitno da ima penis ili... Bitno mi je. Mi smo friendly. Da. Da bude veće šanse imam ja nego Jovana. Da. Ali s obzirom da ti imaš djevojku, malo je čudno što se nudiš. Ne vidim se ja. Moja mačka obožava brendu. Obožava brendu. Da, moja mačka obožava brendu. Ne, sve zavisi. Znači, ne, ja uopšte ne glumim neku finoću ovo ono, znaš, nego jebi ga... Nekad ti se sa nekim desi energija, ovo super, a nekad... Znaš. Ali na što ja mislim, ako ti se ne desi na prvu loptu energije, ne može ti se desiti na posle. Nije. Meni je mačka ušla pod kožu. Ne može da se zaljubiš u energiju. E pa možda je ovo pravo. Možda je upravo ovo. To je 100%. Ja verujem više u energiju nego u tvoje neke priče. A ne mora znači, znaš kako si prestiš na prvu loptu, a kako si zapravo razumeš. To ti je isto, znaš. Ako niste poneli kozmetiku, pozajmit ću vam ja. Hvala ti, ali sam ponela nešto osnovno. Da, ja sam ponela kupku. Ponela sam ja. Kupku, četkicu, jedva to što sam mojom. Ja sam se spakovao odavno već. Njima nisu svi prilazili, ponesi ovo, tresu me tamo. Da, pa vidiš ti Jovana po tome što prilaze, da za njih ovo doživljaju otići na Rajsko ostrvo, a nisu imali tu priliku. Kako ne? Da, za mene jeste, moram da priznam, stvarno za mene ovo što nikad nisam bila. Mi smo sad na streamu u kadru i tako to. O, divno. Možda smo i live-o da ne znam. Da. Da, nikad se ne znam. Ja izmijem svi treba biti ovdje, ali sam već. A? Ne, hvala da sam već do ja. Možda smo i kod za drugara na televiziji. Nismo. Crkli. Crkli. Znači, Ivan Mariković kaže, imaš hleb u kapi. A ja njega ne kapiram što on priča. Kaže, imaš hleb u kapi. I sve ovako viče. I stvarno sam imala hleb u kapi.